Dobar dan, dragi moji, danas je četvrtak, sredina decembra, ne znam tačno koji je decembar. Toplo je. Očekujem neke ženske razgolićene ovde da snimim Trg Republike. A ovo su ovde turisti sve, ovo 90%, ovaj sa žutim kišobranom je, kako se zove, turistički vodič. Neke ribe ako ima da snimim, vole da se razgolićuju čim malo opali sunce. Ništa, ja ću na ulicu Obilićev venac ili možda se kažem idem na Obilićev venac u kafić Zuzus. Idem tamo zato što imaju novine, volim da čitam novine uz kafu. A inače, kako se kaže, idem na Novi Beograd, idem u Zemun, idem u centar Beograda, idem na Dorćol, idem u Borču, kaže se idem na Karaburmu, kaže se idem u Mirjevo, ne kaže se idem na Mirjevo, nego u Mirjevo, pošto suštinski Mirjevo se nalazi u dolini. Tako da nikako nema smisla se kaže da idem na, kao kad neko kaže idem na trafiku. Ti si sine lud kad kažeš idem na trafiku, idem do trafike ili idem u trafiku ili eventualno idem do trafike u trafiku. Ne može kažeš idem na trafiku, mislim, može svašta da kažeš, ali zvučiš kao idiot. Zvučiš kao kreten, seljak, retard koji nema veze sa vezom, eto tako zvučiš. Evo i koliko je tačno sati. 11:10. Turisti. Električni motor. Za njega ne treba registracija. Ja dosta volim da šetam, pa eto, vremenom sam svašta nešto naučio, provalio gde se šta nalazi. Mnogi moji koji poznajem makaki, ne idu nikde. Kakav centar Beograda, Kalemegdan ili Terazije, makaki. Veze nemaju sa životom, a rođeni ovde. I rođeni žive ovde, naravno. Iz mene, bre, to primitivno, totalno seljački. Dva zaljubljena medveda sede sama. Neka gospođa. I njoj se sviđa medved. A ovde su dve pande, svaka gleda svoja posla. I ovde ima medveda. Ovi bre kopiraju jedni drugi. Pa nije normalna, bre, provideju se gaće kroz to što nosi, ne znam, neki helanke da idu pičku materinu. Tako to izgleda. Ne mogu da nađem dobru ribu na ulici da snimim, pa sam došao snimim moje lutke. Isto, ovo je Knez Mihajlova ulica. Da trebam neku majicu na popustu. Sad je zima, sad su jeftine majice. Još malo Knez Mihajlove dok ja ne skrenem ovde u radnju.